Nama je cilj da čim završimo ovaj konkurs, što pre, umeđu vremenu smo spremili i spremamo sledeći konkurs, znači čim se završi procedura, odmah da se raspisuje, tako da sada, ajde, vrlo nezahvalno, više puta sam davao neke prognoze, da sad opet dam neku prognozu, ako se ovaj konkurs završi tu negde do početka juna, odmah ćemo mi, čim dobijemo opet saglasnost ministarstva i na tu fazu, da raspišemo taj glavni konkurs, uslovno, i najinteresantniji za naše građane. Da podsjetimo samo koja su sredstva u pitanju. Sredstva ovako, mi smo krenuli sa 30 miliona sredstava, 15 miliona lokalna samouprava, 15 miliona uprava za energetsku efikasnost Ministarstva rudarstva i energetike. U onom trenutku kada je došlo do podele na dve linije, mi smo morali da opredelimo ta sredstva da tih 30 miliona, tako da je podela 24 miliona idu za ovaj prvi konkurs, a 6 miliona za onaj drugi koji tek treba da usledi. Znači, to je učešće države, ako pričamo samo za ovaj konkurs koji je raspisan u petak, za tu liniju, znači 24 miliona je učešće države. To je i lokalna samouprava i ministarstvo. Znači, red veličine investicije, pošto i građani otprilike najmanje toliko moraju da ulože, znači to je red investicije nekih 50 miliona dinara.